What's up boys, dobrodošli u novi video, u novi razgovor ovoga puta sa novinarom, jednim od najboljih fudbalskih stručnjaka po meni na ovim prostorima, Vladom Novakovićem. Već ste imali priliku da vidite razgovor sa njim u vezi fudbalskih igrica, a sada ćemo da pričamo generalno o Premier ligi, Championshipu i play-offu za Euro. Uglavnom će se te tri teme vrteti u ovom razgovoru, tako da ja neću više dužiti s ovim uvodom, idemo da krenemo. Sljedeća tema, Vlado, Premier liga, ko što sam ti rekao, ti si neko ko redovno, mislim ja redovno isto također pratim podcaste Premier lige, i prenosiš Premier ligu uz ostale lige, naravno, ajde, danski fudbal da ne pominjemo, to je možda tvoja najveća specijalnost. Jedan drugar, tači moj drugar koji je snima sa mnom, mi je rekao da, pošto sad sve znamo, celokupnu listu klubova koji su ušli i to ono, on me je rekao da te pitam šta misliš ko će biti u top 10 u sljedeće sezone. I dalje mislim da je malo prerano, transfer rok i dalje traje, ali on je želeo da ti postavim to pitanje, eto, pa je rekao da mu ispunim želju. Pa znaš kako, ovih 6 znaš da će biti u top 10 sigurno, tako da tu si već završio većinu posla. Leicester moći da sklizne toliko da ne uđe u top 10, znači 7 se već popunio, Wolvesi ukoliko ne budu rasprodali se, ukoliko Nuno ne ode sada pa nastaje čitava drama. Mada vidit ćemo kako će oni da reaguju na to ukoliko ne odu u Evropu, zato što oni da bi išli u Evropu moraju da osvoje sada Ligu Evrope i to ti je već nekih 8, je li tako? Šta ti ostaje on? 10. mesto će biti onako škakljivo zbog toga što mnogo zavisi od toga i kakve će biti promene i trenera i igrača. Nemam utisak da je jedna od ovih ekipa može da ode visoko. Mi nećemo imati nove Wolves, nećemo imati novi Sheffield United, zato što Sheffield United bio koncept, Wolves su bili drugi tip koncepta, ovo su sve nekako normalne ekipe. Videli smo već da i na nivou Championshipa i Leeds i West Brom po Fulhamu i da ne nemaju kontinuitet, nisu u stanju da igraju 7, 8, 10 utakmica u nizu dobro, nego odigraju 4, 5 utakmice onda u krizu, pa ne znam, sledeće 3-4 utakmice jednu dobiju i tako dalje. Na nivou Premier lige će im to biti mnogo, mnogo teže. Tako da, verovatno neko od ovih timova koji su tu. Ja sve vreme čekam kada će Everton opet da bude neko ko će da se bori tu bar za Evropu. Mislim, nezamislivo je da tolike pare trošiš, toliko imaš resursa, a da ne umeš da ih koristiš u toj meri u kojoj oni to rade. I to ti je već 4. 9. tim. Onda čekamo da vidimo ko će biti taj 10. dobitnik koji će da upadne u to gore. West Ham takođe ima ogromne resurse, mnogo para, u situaciji su da kupi igrača u svakom prelaznom roku. Ali ti ništa o tome sad ne možeš da sudiš zbog toga što ima još mesec i nešto do kraja prelaznog roka. Ima još posle toga mesec, odnosno ne do početka sezone, a onda tek posle toga će još 3,5 nedelje da traje prelazni rok. Tako da pre kraja septembra nećemo imati apsolutno nikakvu ideju. Mislim, ko je kupio sad nešto, samo ovih nekoliko velikih koji su mislim, ja očekujem da će recimo Bournemouth najmanje 5-6 igrača sada da proda. Ti igrači će da pređu u neku ekipu u Premier ligi i mnogo da promene odnos snaga tu, jer to su sve fudbaleri koji će značiti nešto. Pa onda redom jedan klub, ovi svi što su ispadali, ja ne verujem da će Buendija ostati u ligi, u nižem ne verujem da će Beck ostati, tako da generalno mislim da će doći samo iz tih klubova koji su ispali iz lige jedno 12-13 igrača ozbiljni, plus Brentford sigurno prodaje i Olija Watkinsa verovatno još nekoga. Već iz tih nekoliko klubova dobio 15-16 igrača koji još nisu raspoređeni, a svi će da idu negde u te klubove koji su negde između 8. i 20. mesta. Ali misliš da neko od ovih novih što su sad ušli, ja misliš da može da napravi neku priču, ajde bar kao Sheffield, ako ne kao Wolvesi? Dobro, Wolvesi su već, dok su bili u Championshipu, nekako kao da su Wolvesi bili programirani da budu ono što su danas, još kad su bili tako u poslednjoj sezoni u Championshipu. Pa znaš kako, mislim, njih čim su Kinezi kupili i dali Mendešu da upravlja klubom, bilo je jasno šta je plan. I oni su stigli dotle. Ono što mene čudi to je što nisu širili kadar igrački.
To je jedino što mi nije bilo jasno zašto se dešava i kako se dešava. Međutim, eto, uspeli su da izguraju i sezonu i u Ligi Evrope nisu oni odbatili ništa, ali mislim da zbog toga što im fale 2-3 igrača, da su ostali kratki. Ne vidim mnogo šansi ni za koga od ovih da odu tako daleko. Leeds ima vrlo interesantnu ekipu i interesantan koncept, naravno, sa Bielsom. Ni od Leedsa ne očekujem top 10, a što se ova dva druga tiče od njih, West Brom je onako ekipa tu, mislim, on je jako dobar tim za taj nivo na kome su igrali do sada, ali ovo će biti potpuno drugi nivo za njih. Što se Fulhama tiče, vidio se šta im se dogodilo prošli put. A dobro, to je jedno iskustvo koje ja mislim da neće da ponove. Pa ja mislim da neće biti toliko užasni, ali nema prirodno toliko loših tima sada u ligi kao prošle godine. Ti si prošle godine znao da će Norwich da ispadne odmah, mislim, svi su tipovali na Norwichovo ispadanje jer su oni nastupili s idejom da ih ne zanima da igraju Premier ligu više. Oni imaju neki dugoročni plan razvoja koji se nije uklapalo da igraju sada Premier ligu. I oni su ušli u Premier ligu, ali nisu planirali, pa će sada da se vrate da bi postepeno stigli tu gde žele da stignu. Ali više neće biti takvih ekipa ovde. Biće interesantno da vidimo kako će Sheffield United sada da reaguje, jer oni su ljudi, ja mislim da je ovo, kada se gleda objektivna vrednost tima i šta su ostvarili u sezoni, mislim da niko nikada nije ostvario ovo što su oni ostvarili. Jer oni, ti kad pogledaš, ti njih sada da rasporediš po ostalim klubovima, ja ne znam, trojice mogla da igraju u prvoj postavi, bilo koja ekipa u premijeru. Ali jednostavno funkcionišu kao tim, imaju očigledno trenera koji, mislim, on je meni apsolutni trener sezone i to je to. Mislim, međutim, jednu sezonu si izgurao, iznenadio sve, donosi nekoliko koncepata na koje protivnici nisu navikli, pa su imali defanzivnu sezonu, nikada nijedna ekipa iz nižeg ranga nije imala. Obično timovi koji dođu iz nižeg ranga, onako, budu primjer golova, pa zavisi od toga koliko će umeti da daju golova. Ovi ljudi nisu davali ništa golova, međutim toliko su dobro igrali u odbrani da je ono bilo nadrealno. Vidjet ćemo kako će da se prilagode na drugu sezonu, zato što, ajde, jedna sezona iznenadiš protivnike, ali Premier Liga je mnogo nezgodna, jer te brzo uče protivnici. I to možeš da provališ i po ovim najjačim ekipama, kad neko izmisli nešto novo, mora stalno da se menja. Pogledaš, Klopp je posljednje 4 sezone svake godine menjao način na koji Liverpool igra. Guardiola to nije uradio i čim to nije uradio, uzeli su 20 bodova manje nego prošle sezone. Provale te protivnici i nađu način. Tebi je dovoljno u suštini sada, s obzirom da se toliko duboko i lako prati fudbal, da svi imaju dostupne milione stvari, od statistika do nekih isečaka sa utakmica, snimljenih iz 500 uglova, dovoljno ti je da jedna ekipa nađe način da se suprotstavi tome što ti radiš, automatski će svi ostali znati šta treba da radi. I to je ono što ti je problem. Sad zamisli jednom Sheffield Unitedu gde neko provali kako da se suprotstavi, mislim, oni mogu da završe sledeću sezonu s 15 bodova. A isto tako mogu da imaju opet 50. Biće zabavnije u toj donjoj polovini sledeće nego ova. Zato što svašta je moguće jer imaš mnogo timova koji nisu dovoljno dobri, a opet imaš gomilu timova koji jesu dobri na papiru, ali igraju jako loše. West Ham je uvek primer za to, pošto on je jedna rastrojena banda generalno kao klub. I onda uvijek imaš mogućnost da tebi, pazi, sledeće sezone ćeš imati pa najmanje 8-9 klubova, kad bude krenulo licitiranje koji ispada pred početak sezone, tamo negde početkom septembra, ja ti garantujem da će 8-9 klubova da se vrti u ta 3 mesta, kad ljudi budu pogađali ko će da ispada, neće biti kao ove prethodne. Ove prethodne su svi za Norwich čekali da ispada, svi su rekli za Sheffield United da ispada, ja ne znam nikoga ko ispada neće, i onda je bilo to treće mesto, a i to treće mesto su ti se vrtele 3 ekipe. Međutim, sada ti kad pogledaš, tebi realno Newcastle može da ispadne, tebi Palace može da ispadne, a to sve klubovi su ove godine obezbedili opstanak u februaru. Pa onda, ne znam, Sheffield United,
za Burnley ne verujem možda i zbog toga što je Dajić preveliki majstor. Ali svi ostali klubovi dole, znači kompletna donja polovina ligi možda ispadne iz lige. To što si ti rekao da su većina njih Norwich i Sheffield prognozirali, recimo mi kad smo na kanalu, ja i moj drug radili to, on je stavio Brighton kao posljednji, Newcastle kao pretposljednji, a oni su totalna suprotnost bili ove sezone. Dobro, Brighton ajde možda ima malo problema, ali Newcastle je nekako već obezbedio i malo ranije opstane. Pa pazi, Newcastle je isto većini ljudi bio taj treći koji ispada, znači svi su ga držali tu negde 17. ili 18. pa da li će da preteknu ili neće. Mnogi su mislili da će Brighton, ja nisam verao u to da Brighton možda ispadne zbog toga što mislim da je Potter odličan trener i mislim da će oni biti sad još mnogo bolji nego ove godine. Sad sam opet sam čitao nešto kako im je generalno plan da idu dalje, znači da nije ideja da budu opstanak, hoće da budu top 10 sledeće sezone. Sad sam mislio kako to da naprave. Mislim, jasno je kako to da naprave, treba i neko hoće da 20 golova. I mislim, pokazuje mi Southampton šta im treba. Danje Ings. I to je to, ali to, znači, Brighton je bio, Newcastle je bio, da se setim ko je još treći koji se tu vrteo, i sa ova dva, to je... Znači, da li je Southampton bio treći, ne mogu se setim. Znam da je Sheffield smo stavili na 17. mesto, Norwich čak iznad Sheffielda. Ja nisam bio za to da će Norwich da opstane, nekako mi nije. Da, Barnley je bio 18. po nama, što smo mi prognozirali. Ja njih nikada ne očekujem da mogu, zbog toga što oni imaju njih imaš, nije druga sezona, ovo već 5. godina da on ih vodi i vodi ih na isti način i način na koji oni uzimaju bodove su takvi da mnogo je teško probiti ih, oni su fizički toliko dominantni da verovatno svaki klub zna na koji način im Burnley daje golove. Međutim, uglavnom nemaš način da usprešiš, kad niko ne može da skače sa vodom, niko ne može da se tuče sa ovim lažnim Austrijancem. Njima je ključni trenutak bio da se pojavi neko kao McNeil ko će da im da još malo kreativnosti da nešto iz igre mogu da napravi. Oni su dotle izgledali kao da iz prekida mogu da ti daju dovoljno golova da opstanu i onda kada on počeo, on je super, on je statistički jedan od najboljih krila lige što se tiče asistencija. I tog trenutka znao da je to još 7, 8, 10 bodova sigurno. Barnley je klasičan britanski tim, bukvalno ne znam da li imaju 5 stranaca u ekipi koji im igra u startnih 11. Mislim, i da dovedu strance, oni bukvalno izgledaju kao ekipa iz 82. Tako izgledao futbol pre 40 godina. Moj omiljeni tim sad, pogotovo što je ušao, mislim bio je i pre toga Fulham. Nadam se da neće se desiti od pretprošle sezone, ali stvarno se iskreno nadam. Mislim da je jedna greška u dovođenju previše igrača za tako kratko vreme nešto što će ostati u prošlosti i mislim da će se sad, ako pričamo o Fulhamu, mislim da će se sad malo fokusirati na igrački kadar koji imaju plus, ajde da kažem po meni, 3 do 4 maksimum igrača koja će doći. Mislim da neće pretrpavati tim kao pre 2 godine. Pre 2 godine je stvarno bilo za kratko vreme mnogo igrača. Jesu to sve bili onako dobri igrači, nekako malo vremena, a previše igrača. Baš ne vredi da dođeš 8 novih igrača, jer onda ne stigne niko da služi. Pa mislim, vidjet ćemo. Znam koliko Mitar može da igra na nivou Premier lige. Mi vidimo da on u Championshipu igram da uzme da igra sledećih 10 godina da bi 5 puta bio najbolji strelac sezone. Ali na nivou Premier lige da bi ekipa imala siguran opstanak, on mora da daje 17, 18, 20 golova. A ja mislim da on u sebi ima 10. I onda moraju da smisle kako će da uguraju još tih nekoliko golova, mada prošle put nisu ispali zbog onoga napred, nego zato što su nazad bili jezivi, oni su bili najgora odbrana lige, mislim možda u 3-4 posljednje godine niko ne gore igra odbranu od njih tada. Ali tebi to nije nužno problem, tebi Burnley i dalje ima Championship odbranu, tebi je Bournemouth 5 godina potrajao sa Championship odbranom, tebi je Sheffield United prvo jednima i drugima je odbrana direktno iz Lige 1. Jedni i drugi su praktično sa istom odbranom igrali Ligu 1, pa Championship, pa Premier ligu i to uspešno. Tako da nije to nužno problem. Ali jednostavno, očigledno da ti ljudi novi koje su doveli nisu
umeli da se prilagode na to. A ovi su u principu jako postepeno menjali igrače ispred i dokle god je Bournemouth imao kako treba i Burnley sve vreme, su jako dobro prilagođeni na to šta se dešava iza njih i onda oni sa tom odbranom koja je de facto dvoligaška i dalje uspevaju dobro da se brane. Tebi Sheffield United ima primljeni gol otprilike koliki Manchester City. To nije normalno. A pritom nemaš ni jednog igrača koji ima ikakvo prvoligaško iskustvo tu. Tebi pogledam u celom timu, bukvalno niko nije imao prvoligaško iskustvo. Sve su igrači koji su dođeni iz nižih rangova ili koji trenirani u velikim klubovima, ali opet ranije. Svi boraju jedno. Svaki od njih praktično, čak su igrali jednu sezonu u drugoj ligi, pa tamo kao dali 10 golova, pa ajde dođi da igraš kod nas. I opet uspeli sa tom postavom da završe u top 10. Potpuno neverovatna sezona. Mislim, bukvalno nema ni jednog racionalnog objašnjenja kako se ta sezona dogodila. Sad, što se Fulhama tiče, mislim, ima to igra, mislim da će tu najveći problem biti trener. Ja ne vidim da će Scott da dočeka novu godinu i tu će biti problem, zato što nemaš trenera u prvoj polovini sezone, a pogotovo sada kada nemaš ni pripreme normalne, nemaš ništa. To je najveća težina u suštini ovoga što nas čeka sada. Jer sada i da dovedeš novog trenera na početku sezone, kada stigne da se uigra. Znaš, ti imaš dana lagano, pa putuješ negde, pa pripreme, pa igraš, provodiš negde sa igračima 20 dana vreme izdvojeno, sami ste tu. Sada ništa od toga neće biti, niko nigde neće putovati i onda će da bude dosta dramatično. Bilo kako novo uigravanje će biti silno za svaku ekipu. Znači šta su do sada usavršili su. A možda će to onda smanjiti dovođenja većeg broja igrača u klubove, baš zbog tih stvari, zbog manjka vremena i zbog malo drugačijih priprema sad koji mora da budu malo kraći, hajde da kažem. Pa da, mislim, i to će sigurno da se desi. Prvo što svi sad moraju da vode računa o parama, jer su svi izgubili pare. Klubovi će teže da puštaju igrače jer znaju da im je to jedini način da zarade nešto. Biće dosta nezgodno. Ja se nadam, Vlado, da što se tiče Fulama, da će jedno 17. mesto bi bilo okej. Dobro, super. Super, ja bih bio zadovoljan, to je meni ono. Ja uglavnom volim te malo slabije klubove, da kažem, Swansea takođe, jedan od klubova koji mi je simpatičan. Eto, sad su i oni bili blizu da dođu do finala play-offa, iako ga možda nisu zaslužili. Kaže da nije ni Fulham, ali sad, ne pobedi uvek bolji kao što misle za Bradford da je bio bolji od Fulham, ali sad to je druga priča i to. Nije, Bradford je užasno igrao na kraju sezone. Brentford je na nivou sezone bio bolji, ali je jako loše odigrao ovo na kraju. Mislim, oni jesu bolji tim i bolji trener i koncept je bolji, ali jednostavno oni su toliko izgubili u poslednjih mesec dana da to ni na šta nije ličilo. A što se Swansea tiče, što Swansea je presekao kad su doveli Pottera, pa su lansirali kompletnu generaciju igrača, pa su iz te nove generacije Dana Jamesa prodali Unitedu, pa su McBurney prodali u Sheffield, pa su krenuli tu sa novom generacijom igrača i opet su puštali ove igrače da za malo uđu u Premier ligu. Potpuno su uludo, zato što oni su tim koji će prodati u ove jače klubove, oni su bili na kraju 18. i 19. Bukvalno su, mislim, bili su neuporedivo bliži borbi za opstanak nego borbi za promociju. Ove godine toliko su daleko stigli. Tako da dosta su čudan tim. Ja dočekam da vidim kako će izgleda sledeće sezone. Onda kad smo se dotakli Championshipa, evo nešto kratko, baš ono što si ti pričao, klip koji smo pravili, baš je bio o Vikombu. Recimo, o njihovom uspehu, o tome šta su uradili, iako verovatno niko nije očekivao to, da uspeju da dođu do Championshipa. Mislim da nije mislio da će to biti moguće, da. Ne, ali suludo je potpuno, ti kad pogledaš, oni su otišli u viši rang sa negativnom gol razlikom. Iza njih je tim sa gol razlikom plus 30. I nije otišao u viši rang. Totalno, znači, prvo što minimalan budžet, nikakvo iskustvo, stigli iz niže ligije, znači potpuno nema, nikakvog logičnog nema, a pritom ja
ja mislim da na svetu nema teže ligi od Lige 1. Zašto? Championship je onako, gomila klubova ima pare. I gomila klubova tu može da se takmiči. Championship je užasno teže za kako dolazi iz nižeg ranga, pa prvi put dolazi tu i sad ne zna kako da se snađe. Ali Liga 1 je paklena za svaku ekipu sa svake strane. Zato što ovi gore što ispadaju, njih sad čeka, ti si navikao celog života da igraš na lepim stadionima, ti imaš nekog klubova koji su sad ispali posle 30, 40, 50 ili 100 godina u treću ligu. Onda pre toga Leeds, pre toga da ne nabrajam City pre 20 godina i tako dalje, koji dolazi iz jednog načina na koji su navikli da igraju, dolazi iz terena koji su uži. Bila je to čuvena sezona, ne znam koliko se seća što je sad već prošlo 10-12 godina. Colchester je igrao 2 godine ili 3 čak u Championshipu. Jedne godine su završili kod kuće, ne znam da li su jednu utakmicu izgubili, jer im je teren kraći i uži za po 10 metara. I protivnici kad dođu tu, apsolutno ne znaju šta da rade. Nemaš šta snažiš, jer su potpuno drugačije okolnosti. I to su jako čudne stvari, znaš, o tome normalno čovjek ne razmišlja. Ali sa tim se problemom suočava i gomile koji iz ovih velikih klubova, kada ne prođu u prvoligaškoj ekipi, oni treba da nađu ekipu koja igra u 3. i 4. ligi. Ti odeš u 3. i 4. ligu, a tamo te svi čekaju, znaš, ovde su svi na tehniku, nešto, na znanje, savršeni tereni, a ti tamo ideš negde u blato gde te svako malo sačeka negde lakat u glavu, sačeka te ono lik koji te šutne u koleno, tako da ti potpuno nepripremljen i ti na tom nivou ne možeš da igraš fudbal. Ti si 5 puta bolje igrač, prilagođen da igraš u tim okolnostima u kojima igraš. I onda, zbog toga recimo tebi Sunderland već godinama ne može da se vrati. Sheffield United, ako se sećaš, kad je ispod 3 godine se nije vratio. Leeds kad je ispod nije se 3 godine vratio. Znači, gomila velikih klubova koji su apsolutno preveliki za Ligu 1, ne mogu da se vrate u Championship odmah, zato što ih sačeka ludilo. Liga 1 je mnogo čudna, jer Engleska ima 5-6 velikih, pa onda sledećih 6-7 klubova, pa onda ima 15 koji su Premier Liga, pola Championship, pa onda imaš 10 tih Championship, pa imaš 10-15 oni koji su malo Championship, malo Liga 1 i tu je ozbiljan presek. Imaš gomilu klubova u Ligi 1 koji imaju 30.000 gledalaca, a imaš gomilu klubova koji imaju 3.000 gledalaca. Vikom je recimo to, ljudi igraju za 2.500. I sad ti u Premier Ligi, u Championship od toga nema, tamo su razlike mnogo manje. A ovde ti je dramatična, bukvalno kao kad bi neko skupio našu ligu i englesku pola i kao ajde igrajte, jednog dana igraš u Surdulici, drugog dana igraš na Old Traffordu. Ludilo. I zbog toga ima gomila klubova koji su jaki, mnogo jaki, a ne uspevaju da se prilagode toj situaciji koji sačeka tamo. I onda ti uleti tako Vikom, ja sam siguran da je sezona potrala do kraja, da bi Vikom na kraju završio 11. Ali jednostavno posrećilo im se u pravom trenutku, imali su koncentraciju, oni su navikli da igraju play-offove, oni su kroz play-offove prolazili već i tako da s te strane su iskoristili sve što imaju i sve, ne znam kome možda ne bude simpatično. Da, baš smo pričali u tom klipu i o Adams Parku i stadion, ja mislim da je to stadion u šumi, onako bukvalno, Vikom mali gradić, onako nije nešto veliki grad, klub isto tako nije veliki. Ali su oni jedini siromašni grad u tom bogatom delu Engleske. Zato što je sva sirotina lokalna tu kod njih i oni su pravi radnički klub, uopšte nisu južnjački klub u Engleskoj, to generalno podela, ovi radnici, ovi dole su bogataši, ovi su jedini siromašni klub u tom okruženju. Tako da su vrlo su čudni sa svakog stanovišta. Jel misliš da će uspeti da naprave čudo i da opstanu? To je vjerojatno prvi cilj. Ma nemam šanse, mislim ja ne bi iznadilo da skupe 20 bodova u sezoni. Pa mislim, vraćamo se opet na mnogi će se iznenaditi kad im dođu na stadion i to. Ali mislim da je razlika u kvalitetu dramatična. Izvim što te pregledali, u Ligi 1 je bilo mnogo boljih klubova od njih. Ne, jeste, ništa nije sporno. Ali si tu i dalje imao 10-15 sličnih sebi. Znaš, ti i dalje imaš neke Rochdale i Oldhame i one koji 20 godina već igraju na tom nivou ili na nižem. Tu ti je u borbi za opstanak su ti Birmingham koji igra premijer, koji uzao Liga Kup pre 10 godina i ne znam
Swansea prošle godine ti je bio u borbi za opstanak kod ti Premier ligu pre 2 godine. Mislim, sada kad ti dođe Watford sa ono Premier ligaškom ekipom od 5 godina da igra sa Vikomom, ovi ljudi ono uopšte nekim fanom za faktor, niko nikad nije čuo za njih ono u Engleskoj. To je realnost. Znači, on je, ja mislim, najveći marketinška zvezda tamo i verovatno dosta njih je... Mislim da budimo realni. Ja nikad neću zaboraviti scenu prethodni play-off kad su oni igrali negde u Ligi 2 da uđu u Ligi i čuvaju rezultat i on čuva kod korner zastavice i lik se zaleće iz sve snage da ga udari i odbija da ga. Kinfenba i dalje nepomičan je, drži loptu gde je držao, samo se okrene prema njemu i kao gde si krenuo otprilike, kako si zamislio ovo da izvedeš. Čovjek je najjači fudbaler na FIFA, šta reći. Ti misliš da neće opstati ono? Definitivno nemaju šanse da opstane. Vrlo teško, vrlo teško. A možda se Vlado desi senzacija? Možda napraviš iznenađenje, možda pobediš 1, 2, 5 puta, ali tebi treba... njima trebaju resursi, treba da kupe igrače koji su navikli da igraju na tom nivou i to sve. Oni ni za što to nemaju pare. To nije Premier liga koja kad uđeš dobio si 100 miliona, pa ajde da probamo nešto da se igramo. No, ti u Championshipu ono, malo si podigao pare u odnosu na to koliko si imao dole, a pazi, pritom su oni i dalje ekipa koja je tek navikla da igra u 3. ligi, a ne u 4. Zaista, bukvalno ne mogu da zamislim. I ti kad vidiš u posljednje vreme, stvarno, svi timovi koji dođu od ovog, uđu gore i odmah ispadnu. Burton Albion uvek u agoniji, ako oni imaju jako dobru infrastrukturu klubsku koja je pravljena tako da će izrasti u neki klub, ali oni su stalno ili ispadaju ili se bore za opstanak. Pa je bio ono Skantor, pa je odmah ispao. Pa stalno tako klub, ono se ne mučeni koji je 3-4 puta isto to. Gore pa ispadnu odmah, rekao sam ti, Southend United isto. Što su sve klubovi koji nemaju, baš nemaju kvalitet da se nose sa ekipom na tom. A Championship je postao među vremenu brutalan, jer sada kad pogledaš preko 100 reprezentativaca u njemu. Tako da sad svaka ekipa dole može da priušti, da svi znaju da ima i para i kvaliteta dovoljno da za nekog reprezentativac Češke uopšte nije problem da ode da igra tamo. A Vikom nikoga takoga ne može da uzme. Onda pogledaš u odnosu na ovih 5, to je 8 kola više, to je baš onako napor je užasan. Ali nešto se pričalo kao da postoji mogućnost da postanu filijala sa Liverpoolom, pa kao da se neki mlađi igrači kale u Championshipu, u Vikombu. Ne znam da li je to samo priča ili će to stvarno da se realizuje. Mislim, problem je u tome što ti igrači igraju i sada, ali mislim nisu baš često među najboljima. Znači, ti Liverpoolovi juniori nisu bolji od reprezentativaca Češke i Poljske koji igraju za konkurentske klubove. Tako da, znaš, mislim, i ti klinci koji se kale, prvo što 80-90% tih klinaca na kraju završi tako što igraju stvarno u 3. i 4. ligi. Retko su juniori tih velikih klubova budući premier ligaški igrači. Najčešće oni završe u nižim rangovima, a drugo, mislim, oni u tom trenutku s 19-20 godina bez seniorskog iskustva nisu neko ko može da pravi razliku. Postoji negde otprilike linija gde mogu da prave razliku i to ti je, ako gledaš one, kako se zove, za niže rangove, gde ti sad igraju ovi omladinski timovi velikih klubova i oni uspevaju da pobede relativno često. I to je otprilike to. Znači, nivo srednje 3. lige, ti prilike gde su ti juniori Liverpoola, Uniteda, Citya, Chelsea, pa onda tek posle toga, mislim, neće niko da... Pazi, Chelsea ima u svom, recimo, pošto imaju ogroman broj igrača, Chelsea ima sigurno 10-15 igrača koji bi napravili ogromnu razliku u Championshipu. Jer njih ne šalju u Championship, nego ih šalju u druge lige po inostranstvu da tamo prodaju. Tako da mnogo je teško napraviti koncept koji bi od Vikuma napravio neko ko može da opstane u ligi. Da bi bilo predivno da to mogu. Vlado, ja volim da verujem u bajke, a pogotovo posle one Lesterove, tako da ja mislim da će se desiti tako nešto. Ne kao Lester, ali opstanak je za njih to. Na koje mesto će završiti? Pa prvo iznad zone ispadanja. To bi bilo jako lepo, da.
Ne možemo sad da završimo razgovor da ne pomenemo National Mineshaft i taj play-off protiv Norvežana. Šta misliš, Vlado? Dobro, sad već mi u ovom trenutku i znamo i ako se prođe play-off i protivnike u grupi i ovo ono, ali eto mislim da je taj play-off prioritet da se ode. Da li misliš da može, Vlado, nešto se uradi posle 20 godina? Jeste da su Norvežani sad, recimo kad bi uporedili pre 4-5 godina norvešku reprezentaciju i sad, norveška reprezentacija, ajde da kažemo, bila bi malo ispod nas, sad već ne bi bio siguran u to. Pre godinu dana bi bila ogromna razlika, zato što Holland još nije igrao, Berge još uvijek nije na nivou. Oni jako brzo napreduju, zato što im sada sazrevaju klinci i njima ovih pola godine neviđeno znači. Zato što u njihovom uzrastu, ovih pola godine iza Martina Edegora, iza Bergea, iza Holanda su ogromna razlika. Ja i dalje mislim da Srbija ima mnogo bolje skotskan tim nego Norveška. Zato što Norveška je fantastičan napad i to je to. Mislim, golman onako, odbrana vrlo tanka, kako ideš u napred, sve su bolji. I druga stvar je što oni napred su sada, oni su imali godinama u napadu igrača su stvarno katastrofa prethodnih 10 godina. Sad su došli u situaciju da ne znaju šta da rade, koga da drže u timu. Joshua King tu, Holland je tu, nemaju gde sada ni da uguraju sve igrače koji imaju talentovane, čak u samom špicu, pa i iza špica. A pritom imaju trenutno jedno 15 super talentovanih klinaca, 14, 15, 16, 17, 18 godina. Tako da ja verujem da će oni za 10 godina da budu ozbiljno ime, opet su bili ali bukvalno je poslednji voz da ih se izbaci ovde. Biće mnogo teško, to je sigurno. Prvo zbog toga što niko ne zna u kakvom će stanju igrači da budu. Ali okej, sad imaju svi meseci nešto, možda malo meseci na prve utakmice. Pa da vidimo. Da se igralo u martu, sve normalno, Srbija mi je to bio favorit. Sad nije toliki, ali i dalje mislim da je mnogo bolje strukturisan tim nego što je norveški tim. Tu će da problem biti srpski. Norveški ima neuredu boljeg selektora, to je ono što će biti problem. Ali opet, što rekao, oni imaju super talentovnih igrača, međutim problem je što se potiru, oni ne tri centralna napadača na teren odjednom. Znači nekoga će morati da ostavi van tima, a čak nisu ni navikli da igraju sa dva, oni među su uklopivi tako da mogu da igraju u paru. Tako da biće vrlo zabavno vidjeti prvo kako će oni da skopiju, a drugo, kao što rekoh, Srbija ima nekoliko vrlo dobrih igrača u napadu, a njihova odbrana je onako dobra. Njima čak i najbolji igrač iz defanzivne četvorke im je El Abdelao i sad smo ga malo pregledali. A možda onaj iz Celtica, Ayer, kako se zove onaj iz Celtica? Jeste, on je dobar igrač, ja mislim da će on za 2-3 godine da bude baš ozbiljno ime, ali za 2-3 godine. Tako da onako, znaš, on treba da se tuče sa Mitrom i da prati šta radi Tadić. Znaš, nije to taj nivo. Po meni, Vlado, sad ovako kad gledam, mi jeste da možda na papiru ovako kad gledamo ceo tim, imamo kvalitetni tim, mislim definitivno jeste. Ali jel misliš da su Norvežani bolji kao tim ovako, kao zajednica? Pa ne zbog toga što oni nisu tim. To jeste stvar, što ova ekipa, znači kad pogledaš, ako uzmeš idealnih 11 ili B varijantu idealnih 11 norveške, oni ljudi nikad nisu odigrali utakmicu zajedno. Mali Erling nije odigrao utakmicu kao starter takmičarsku za svoju reprezentaciju nikada. Znači on je eksplodirao tek u poslednjih godinu dana, on još uvek nema iskustva da igra takmičarske utakmice sa tim timom. Pre toga su oni imali problem da uklope već Serlota i Kinga. Znaš, i onda ti kada pogledaš tih nekoliko stvari šta njima fali, znaš, mislim, pogledaj ti norveške rezultate. Oni, činjenica je da kod kuće ne gube, ali takođe ne pobeđuju. Kingo je to, može da se izmulja, može da odigra nerešeno sa svakim i to je, nema dalje preko toga. Tako da onako, sve će biti u nervima. U tome kako ćeš da se mentalno pripremiš za tu utakmicu.
Koga predviđaš posle, ako se eventualno prođe? Pa, ne znam, mislim, teško mi je da pretpostavim, pošto su jedni i drugi baš onako limitirani timovi skroz. I jedni i drugi tu onako, baš ništa posebno. Tako da generalno mislim da kogod pobedi u Oslu da ide na evropsko prvenstvo. I mislim da kad ode na evropsko prvenstvo da neće ništa posebno da uradi. Grupa je jako teška. Pa mislim da nije teška grupa. Znači da je mnogo lakša grupa, ne bih mnogo očekivao posebno ovako kako jeste. I evo, za kraj, recimo, znam dosta kanala koji me prate i koji su mi se javili, koji se bave žurnalistikom. Evo, pozdrav za Mikera, evo, njega bi najviše teo da pohvalim. Da, ja sam njega baš izdvojio zato što u tom uzrastu sa 15 godina već vidim da ima ogroman potencijal da za jedno pa možda 10 godina, eto posle fakulteta i sve, da stvarno, i deluje mi neko ko je posvećen u ovom trenutku i verujem da će gledati ovaj klip i da će mu biti drago što sam ga pomenuo i što je čuo tvoje mišljenje i možda da nauči nešto kako treba da unapredi sebe i neko ko bi mi rekao da bi hteo da se bavi sportskim novinarstvom u budućnosti za 10 godina na fakultetu i kad se sve to završi, pa da možda bude i tvoj kolega na sport klubu. Šta bi ti savjetovao njima koji možda tek hoće da izaberu svoj put, ako bi hteli da se bave time što se ti baviš? Da uče i da se lože na to što je najvažnije da voliš to što je apsolutno najbitnija stvar. Ako ne voliš to što radiš, ništa ti ne znači ništa, a ako voliš, to ti dokazuje 10 drugih stvari koje bi ti smetale na putu. To ti omogućava da možda radiš i naravno da radiš sve vreme, da učiš, da koristiš svaki trenutak da se unapređuješ. To je najvažnija stvar. Znači, da voliš šta radiš i da sve vreme, da nikada ne misliš, ok, ja sam stigao sad na cilj, počeo sam da radim to, sad sam ja taj. Ne, sve vreme moraš da učiš. Ja sam 5 puta više stvari naučio od kad sam počeo da radim ovo nego pre nego što sam počeo da radim ovo. Zato što jednostavno, prvo što se događaju nove stvari, ja sam tokom svog radnog veka, ovih 20 godina, sam proživeo fudbalsku revoluciju, fudbal 2005. i 2020. skoro da nemaju nikakve veze. A na stranu, što još 1000 novih stvari možeš da naučiš oko raznih drugih detalja. Tako da je to generalno ono što je najbitnije. Da voliš to, samo te stvari su ključne, a onda odatle dalje kako ćeš da stigneš dotle i da razumeš šta su ti prioriteti i to ti je sve važno, naravno. Vlado, sad ti kažem, osim da ti hvala što si još ti se odazvao, ja se nadam, ne znam kakav sam bio, Vlado, ti si novinar, oceni me, Vlado, molim te da čuju fanovi. Dobar si bio. Ja se nadam da se vam svidao ovaj razgovor sa Vladom. Dosta stvari smo mogli da čujemo zanimljivih i da naučimo po nešto novo, bar ja, eto, pričam o sebi, što nisam znao do sada. Zamolio bih sve vas koji niste pretplaćeni da to uradite, jer ćete mi tako pomoći da dovodim razne goste kao što su Vlada ili kao što je prethodni put bio Olgi. Tako da hvala Vladi puno još jednom što je pristao da dođe i da malo ćaskamo. A vi obavezno, kao što sam rekao, pretplatite se na kanal, bacite po neki like što da ne, a mi se vidimo mnogo brže nego što mislite.